И pozdrav ljudi, ja sam Mladen Vladeć i dobrodošli u još jednu epizodu gdje ću vam reći jednu tužnu vest koju ste vi želeli da kažem, ali znači mene da kažem da vam pokažem, ali znači neki od vas su hteli da hteli su da ja zbunio sam se. Neki od vas su hteli da hteli su da vide moju mačku, znači mogu uzim ljubimca kog sam našao, znači i to da vam objasnim. Znači, ja sam rekao da u video pojavljivaće se kao deo kanala, znači kao jedan lik, znači kao što recimo muđa snimio video s mojom kućom, tu PewDiePie snima svoje kuće, Serbija nima svoju mačku, pa onako snimaju kao dekoraciju s klipovima da budu smesni, tako da, ali našla se moja mačka danas umrla. Uspitate zašto igrala se na terasi i počela sa terase, pala je. Jer ja živim na četvrtom spratu. Inače sam te da vam kažem, znači znam da ste svi želeli i meni jako krivo što to desilo jer ja tako volim moju mačku. Ali eto, tako se desilo. Ljudi. Ja sam te da vam pokažem moju mačku, pokazao sam i naravno teo sam da ubacimo neke video snimke. Zato što je zabavno imate, znači tražili ste na Facebooku od mene da pokazujem svoju životinju, znači i to da bude kao nešto smešno klipom, recimo kao što na mjestu ono obaveštenje, pa kao ono snimilo je to. Sam bio jedini video, inače mi je danas umrla i nisam mogla. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se u sljedećem. Ćao.